Za moju generaciju Dečko car je bio James Dean u filmu Buntovnik bez razloga, onda u Francuskoj Alain Delon. Dečko car je najbolji dečko u gradu. Ja bih volao da moj sin bude Dečko car. Ja sad ne znam da li da kažem istinu ili... Dečko car jede beogradsku pljeskavicu, kod Čika Mileta. Ja sam Dečko car, Škabo je Dečko car, Roki je Dečko car, Svira je Dečko car. Kad obučem ujutru jednu ovakvu majicu, onda sam prvih 10 minuta Dečko car. Dečko car sam ja. U svesrdnu pomoć Nikole i Nenada. Pa Dečko car je sada samo Necone. Roki je postao Ćale car. Dečko car je jedan fin i gotivan dečko iz Beograda, malo iz televizorke, malo sa fontane. Sluša jako dobru muziku, čita dobre knjige i gleda dobre filmove. Dečko car je moj otac, zato što ja ne bi bio ovo što jesam da nije bilo njega. Dečko car je neko ko je siguran u sebe. Svako ko može da misli drugačije ili radi drugačije. Jednostavno, to je dečko koga ja želim da srećem na ulicama Beograda češće nego što inače srećem. Bruce Lee i Juri Gagarin, Perica Ognjanović, Charles Barkley. Mislim, reći ću to što znam. Znači, čovek je mufljuz koji uvozi majice iz Kine, tamo ima fabriku. Dečko car je u stvari fora iz Žarkova. Svirin je jedan izraz koji on koristio da opiše razne ljude, da je neko dečko car. Dečko car u stvari objašnjava dobrog i lošeg lika. Kad hoćeš da nešto da kažeš da je loše, to jest neki lik da je loš, da kažeš vi ga ovaj dečko car. Ali ono što je zajedničko i što se i meni dešavalo tokom karijere, to je da su oni svi bili zapravo luzeri. I u tome jeste znači ove titule, jer samo carevi mogu da izgube i da znaju koliko su izgubili. Ja znam da je Dečko car pesma. Dečko car nosim prvo zbog grupe Red Zmaja koji je napravila pesmu Dečko car. Dečko car je inače prva pesma od benda Red Zmaja i onda smo ja i Boško to smislili da pravimo Red Zmaja majice koje su se zvale Dečko car. I oni su nas pozvali da napravimo seriju majice za njihov koncert sa logotipom Red Zmaja i ispod toga je pisalo Dečko car. Ovo je originalna skica. Te majice su super prodale i onda malo po malo radili smo još neke dizajne i printovi, to se razvijalo i prosto sve više i više širilo. Dečko car je prvo bio, kako bih rekao, urbana legenda, majice do kojih se nije tako lako dolazilo, ja mislim tamo je početkom 2000-ih i onda se prosto uspostavio kao jedan onako lep lokalni brend. Oni su, ja mislim, možda i prvi krenuli da rade nešto što je lepo i za oko i nosi neku, ne poruku, nego... A iza svake od ovih majici postoji neka mala mini priča. Neku znamo, neku ne znamo. Sve su na neki način dobri, svi imaju neku dobru poruku. Pogotovo ti neki likovi ko što je Muhammed Ali ili čak onaj Floyd. Pa ništa logičnije od toga. Naravno da su Nikola i Neca to dobro osmislili, da je to jedna pokretna galerija zapravo i što svakome imponuje, naročito meni kao Floydu ili kao Brani Mitroviću. Ja posmatram uopšte Dečko car majice i dizajn koji radimo kao neku pokretnu galeriju slika. To je super stvar, zato što svuda po gradu, po bloku, možeš da vidiš svoj rad, nekako nije ograničen da imaš samo jednu izložbu koja traje 2 nedelje, 3-5, nego cele godine imaš svoje radove svuda po zemlji. Od 2005. Svaku kolekciju što uspem da ugrbim. Dečko car sam kupio prvi put majicu koja je imala ovde motherfucka. Jednostavno mi se dopao taj odnos prema stvarima, prema životu, prema kulturi koji je bio dovoljno blizak širokoj kulturi, a opet dovoljno uzak da se negde napravi raspoznavanje među ljudima koji nose to i negde mi to tako sve super izgledalo. Ja sam ga poznao kod DJ-a koji je puštao muziku u objektu da ja radim, donem mom poslodavcu na jednu majicu koju sam ja pomislio šta je ovo, koliko je ovo dobro, šta to piše na njoj i istog momenta sam skapirao da
bi trebalo da imam i ja nešto tako. One su moj izbor zato što su originalne, zato što su maštovite kao što i sam Dečko car i jednostavno to su majice koje bih ja recimo dizajnirala da umem da dizajniram. Nosim jer su carske majice, a i stvarno sam emotivno vezan za njih nekako. Ako ću da nosim nečiji brend na grudima, draže mi je da bude naš brend nego da bude Nike. Uvijek se svi dušaju kad je vide, znaš. Si kao, šta tu piše, čekaj da vidim. I nekako nije nikad na prvu loptu, to isto je lepa stvar. Možda i ne kapiraju svi, ali ja ga kapiram i meni je super. I ja obožavam da ih nosim. Nikola i ja smo odradili kolekciju majici koja se zvala Zipa Dečko car i jedan od tih duksera nosim i sad trenutno na sebi, to je čuveni direktorski Bruce Lee. Mislim, uopšte rešenje za majice dolaze iz bukvalno svakodnevnih situacija, iz različitih prilika sa kojima se susrećemo, iz inspiracije u dizajnu, u stilu koji nam je trenutno, kažem, blizak. I uglavnom su to stvari koje radimo za sebe i na kojima eksperimentišemo da bi prosto pomerali sebi granice u poslu. I ispostavilo se to ljudima i sviđa, tako da drago nam je što do sada uopšte nismo morali da podilazimo ničijem ukusu, to je jednostavno dolazilo do svoje publike. Nijedne druge majice ne nosim osim tih, čak gledam i košulju da ne nosim. Najviše zbog dobrih printova i zato što odajem poštovanje braći Burazeri. Ja imam 17 majici u svojoj kolekciji, tako da manje više u stvari ja nemam bog zna šta drugo da obučem. Ne znam, u Ormanu ima baš dosta, svi ortaci me prozivaju da samo to i ima Borbara. Pa imam, ne znam, 20, 30, 40, ne znam, neke sam penzionisao, pošto su mi dragi, onako su već došle u godine. Broj mi nije ni važan, samo da ih ima. Na stanju sigurno 10 majica. Ja imam jednu, ali dao sam je Ćaletu. Moj Ćale ima Dečko car duks, cijela familija mi nosi Dečko car. U toj meri sam u jednom periodu bio ponosan što tako nešto postoji, da sam ovih majica, ova recimo koja je na meni i ona druga na koju je Bruce Lee poklonio, pa ne znam, sigurno po 10. Tu sa Bruce Leeem sam poslao drugaru u Južnu Afriku, još jednu sam ostavio drugaru u Americi, onda sam ne znam koliko od Dragana Nikolića poslao raznim ljudima po svetu. To mi je nekako bila reprezentativna stvar iz Beograda. Definitivno isti dizajn, ista majica na različitim ljudima priča drugu priču jer svako je nosi drugačiji. Svako drugačije razume majicu i kapira i jednostavno je nosi drugačije. Omiljena majica mi je iz 2009. plava sa žutim krojem, onako, Dečko car. Pa omiljena majica mi je prva. Možda dizajn tu nije, da kažem, moj favorit, ali mi je najomiljenija. Meni je Kajla super majica. Ovo mi je favorit. Zato što se drži logo RZ, po meni ono pravi logo, old school. Ima jedna sa mojim likom, realno mi je ta omiljena, mislim da se ne lažemo. I carski je bio moment to, oni su mi radili to za rođendan. To je redizajn bedža Miroslava Ilića na kome je pisalo Miroslav, samo sam ovde ja i piše carski. Najgora stvar koja mi se dogodila sa svim Dečko car duksevima i majicama je to što su mi od bivšeg muža do svih frajera svi pokrili upravo to, tako da onda moram da pozajmljujem od zete i od sestre ako hoću da nosim vintage. Nikola i Nenad su ostavili veliki trag u subkulturi Beograda, a i Srbije naravno. Mislim, postoje ljudi koji jednostavno doživljavaju tog Dečka cara na jedan divan način, prosto, koji im je number one brand. Najviše svega bih voljela da prave ženske majice koje nemaju ništa roze na njima. Pitam se kad će preći na čarape. I evo već 12 godina čekam da to postane veliki internacionalni brend i onda da mogu da tužim Radojičića za autorska prava i da im uzmem neke milione, ali oni to uporno drže kao male serije, cool ekipa. Dobra stvar kod majice što je to u stvari neki naš ventil, nismo ograničeni ničim, nismo ograničeni klijentima ili bilo kakvim zahtjevima, to je ono što mi radimo, što volimo i što nas karakteriše. Imperativ je da te majice budu kvalitetne, da budu dobro skrojene, da bude dobar model, da bude kvalitetna štampa, da ostanu, da traju. I da ljudi vole da ih nose. Postoji to nešto što kad obučeš tu majicu, ono ti jednostavno stoji.